Juče sam otključio na telefon i baš sam rekao ono drugarici i rekao, jebote, ju, ja sam ovo je sad bilo onako iskreno. Probudila si mu emociju stvarno. E, baš se mi pogodila emotivno, ja se izvinjam. Vidim. Imamo s Jay-a. Gledam samo na TV ekranu. Da, da. Je li tako? Da, da. Kad promenimo malo, nećemo. Nije na stvaru. Dobro, dobro.